Prostornim planom Republike Srbije, kojim bi do 2035. godine trebalo da se izgradi brana na akumulaciji vodosistema Bogovina na Crnom Timoku, trebalo bi da se reše problemi kada je vodosnabdevanje u pitanju za opštine Borskog i Zaječarskog okruga. Prema projektu koji je posle 18 godina opet postao aktuelan, Srbija će dobiti Veštačko jezero, koje bi trebalo da bude veći od trenutno najvećeg Đerdapskog. O Srpskom moru razgovaram sa prvim čovekom Bora, Aleksandrom Ilikićem. Dobrodošli i hvala vam što govorite za Tanjug. Hvala Bogu, snašao. Uradili ste projekat detaljne regulacije. Sad, kakvi su dalji koraci što se tiče te dokumentacije? Trenutno ministarstvo građevine radi projekat detaljne regulacije sa idejnim projektom, što je jako bitno. To znači da nakon toga ulazi se u projektovanje samog takozvanog objekta. Ono što je za nas jako bitno, to jeste za Bor i za celu istočnu Srbiju, da će se kroz ovo jezero obezbediti snabdevanje zdravom pijaćom vodom za ceo taj naš region. Danas grad Bor je jedan od retkih gradova u Srbiji koji nema problema sa pijaćom vodom, jer smo se zadržali na tom vodosistemu Bogovina i imamo javno preduzeće Bogovina koje funkcioniše jako dobro, ali ono što je za nas jako bitno, tu će biti 1500 metara kubnih vode za Bor, Zaječar, Kladovo, Negotin, Majdanpek, Boljevac, Knjaževac, kompletnu celu istočnu Srbiju, i na taj način ćemo gledati unapred o potencijalu vodnog resursa tog jezera, ali meni je još draže kada znam da će to biti sjajan objekat za razvoj turizma. To jezero će biti 5 puta veće nego današnje naše Borsko jezero i bit će veće nego Đerdapsko jezero. Ono je predviđeno 360 kilometara kvadratnih i ono što daje posebnu draž, što će cela istočna Srbija na neki način turistički zaživeti. Pričamo o onoj korisnoj strani, a to je snabdevanje zdravom pijaćom vodom, ali isto pričamo o turističkim potencijalima. Kada dobijete tako jezero, onda dobijete i sve ono što prati razvoj turizma, hotelijerstva. Istočna Srbija je prelepa. Na istoku imate, ja tu uvek volim da napomenem, imate Dunav, imate na Dunavu Kladovo i Negotin koji imaju sjajna vina, imate šta da vidite, imate Staru planinu u Knjaževcu, skijalište, imate u Zaječaru Felix Romulijanu gitarijadu koja je počela ovih dana, u Boru imate Crni vrh, Borsko jezero, evo sada će i Boljevac dobiti na neki način svoje, odnosno naše more, more Srbije, more istočne Srbije, i sve to kada upakujete kao jedan proizvod, onda će tek istočna Srbija postati atraktivna turistički za sve nas. A kada razvijate turizam, onda razmišljate i o tome, o tom privrednom rastu, o građanima koji od toga mogu da žive, da razvijaju i poljoprivredu i sve ono što prati jedan zatvoreni sistem turizma. Istočna Srbija je prelepa, ali najveće bogatstvo istočne Srbije su ljudi. Tamo žive jako dobri ljudi, vredni, marljivi, i mislim da je to zaista sjajna stvar za nas. Pričat ćemo malo kasnije o tim svim turističkim potencijalima istočne Srbije, nego me zanima na koji način ovaj projekat može da reši sve akutne probleme vodosnabdevanja. Na taj način što će obezbediti 1500 litara metara kubnih vode da snadbe i Bor i Zaječar, Kladovo i sve ove gradove. Ja ću vam reći da danas Bor troši u maksimumu 300 litara u sekundi vode. Vi ćete imati ovde pet puta veću količinu vode koja će moći da se eksploatiše, da se koristi. A ono što je takođe jako bitan element ovog projekta, što ćemo dobiti 7000 hektara nove potencijalno poljoprivredne površine za navodnjavanje. Kompletan kompleks oko jezera, lokacije se nalazi jezero, sutra će moći se koristiti za neku poljoprivrednu proizvodnju. Prosto rešava nekoliko elemenata. Prvi je snabdevanje pijaćom vodom, drugi je razvoj poljoprivrede u celom tom kraju i treći, možda najlepši za građane, onako najinteresantniji, to je razvoj turizma celog tog kraja. Jesu li građani Bora svesni koliko je to dobar projekat? Malo smo ljubomorni zbog Borskog jezera, jer će onda Borsko jezero izgubiti tu neku dimenziju, ali naravno svesni smo svi bitnosti tog projekta i mi te benefite vidimo danas kada koristimo tu vodu sa Bogovine za snabdevanje građana zdravom pijaćom vodom. Nismo imali problema u onim najsušnim godinama u prethodnom periodu, nije bilo onih restrikcija potencijalnih, prosto se vidi da tu postoji potencijal za Bor, ali i za celu istočnu Srbiju. Prema projektnoj dokumentaciji, u planu je izgradnja prateće infrastrukture. Šta je to što će biti još izgrađeno?
pristupni putevi, saobraćajnice, upravo o čemu govorimo sada, potencijalni turistički lokaliteti planskim dokumentom, jer ovaj plan je ušao u plan Republike Srbije od 21. do 35. godine. Plan razvoja Republike Srbije, sada se radi detaljni plan područja posebne namene o kome govorimo, o čemu smo sada vi i ja govorili. To znači da nakon toga, sa idejnim projektom, nakon toga će se ući u projektovanje kompletnog objekta. I znam u razgovoru sa resornim ministarstvima da je veliko interesovanje države Srbije da stane iz ovog projekta, za nas na istoku je velika sreća i radost da ćemo dobiti ovako nešto. A šta se čekalo do sada? To je još 2005. godine, ako se dobro sećam, najavljeno. Tako je. Šta je razlog čekanja do sada? Pa znate kako, vi da biste razvijali ovako velike projekte, vi morate pre svega da imate stabilnu politiku državnu, države Srbije, odnosno rukovodstvo države. Morate da imate ekonomski potencijal da možete takve stvari da radite i morate da imate svest društva da nam je to neophodno. Očigledno je od 2005. bilo potrebno neko vreme i da smo sada shvatili da nam je to jako bitno, pogotovo kada imamo u svetu tendenciju nestači se zdrave pijeće vode, problema sa velikim vodotokovima, pričamo o međunarodnim vodotokovima, mi danas trebamo da razvijemo ovako nešto. Ono što ja vidim jeste razumevanje države, razumevanje lokalnih samouprava, da nam je ovo neophodno da naše građane obezbedimo dobru vodu, zdravu pijeću vodu, plus sve ovo što nose. Razvijaju se putevi, razvijajući se železnice, sada se razvijaju jako bitni projekti. Kada gledate globalno, ovakav projekat je možda nebitan u nekom životu običnih građana, kao što je bitan kada kažemo put, železnica, ali kada stvorite taj kapacitet na nivou države, na nivou društva, onda počnete razmišljati ovakvim projektima koji možda neće stvoriti takvu popularnost, ali će stvoriti interes celog društva, što nam je jako bitno. Evo sad smo pričali o lepim temama i o lepoj budućnosti građana Bora i uopšte istočne Srbije, ali moram i da spomenem situaciju koja se dešava u poslednje vreme. Svedoci smo ružnih slika koje se šalju iz zoološkog vrta u Boru, a u vezi sa životinjama koje se očigledno nalaze u lošem stanju. Možete li da nam malo pojasnite o čemu je reč? Nismo se hteli oglašavati prethodnih već 3 dana. Prvi zahtjev je naš bio da izađu sve nadležne inspekcije, da utvrde činjenično stanje. Da mi utvrdimo zaista da li je to tako kako je plasirano putem društvenih mreža ili tu postoji neke druge namere. I mi smo imali tužilaštvo koje je reagovalo, policijsku upravu koje je reagovalo, ministarstvo za poljoprivredu, ministarstvo života u sredinu, doktori, i ono što smo utvrdili je samo jedna činjenica. To je da imamo jedinku koja je starosnog doba oko 15 godina. Prosječan životni vek... Mislite na Jelena? Na Jelena. Prosječan životni vek Jelena je od 15 do 20 godina. Imamo situaciju da je taj Jelen pre 2 meseca dobio mladu ženku od godinu i po dana i sada je sezona parenja i rike u tom životu Jelena. I sada imamo onu činjenicu, a to je da postoji jedna ljubavna priča u zoološkom vrtu gde Jelen ima zov prirode, nagon, i tu postoji sve ono što funkcioniše. Meni je drago da su veterinari, da su inspekcije. Ali morate priznati da slike baš i ne izgledaju dobro. Jelen ne izgleda toliko loše kako je to prikazano na slikama. Ja bih vas pozvao, i vas i sve građane, da dođu da vide. Tu postoji sumnja da postoji neke male fotomontaže, ali ja nisam taj ko će se baviti time, ima ko da se bavi time, ali Jelen je mršav, to je evidentno, Jelen je stara jedinka, Jelen je zdrava jedinka, to kažu veterinari, to kažu nadležne inspekcije. Sama činjenica, to su mi objasnili veterinari, nisam stručan za tu oblast, da on ima taj zov parenja, ukazuje to da je životinja zdrava. Prosto, mi smo imali i ovih dana kroz celu tu temu podizanja loše priče o zoološkom vrtu u Boru fotografije tigrice koja je preminula pre 2 godine. Gde se pokazuje da ta tigrica i dan danas živi. Nažalost, ta tigrica je preminula pre 2 godine. Ona je bila stara 20 godina. Živela je godinu dana bez zuba. Prosto, njim zubi su neophodni za hranjenje tih predatora. I na kraju je umrla od bolesti pankreasa životinjem. Prosto, i ta životinja se danas nalazi u Prirodnjačkom muzeju, preparirana i čuva se kao biser Srbije, odnosno onoga što je ovde postojalo u smislu životinja, odnosno onoga što je postojalo u zoološkom vrtu. Prosto vidite i sam što se dešava. Dešava se nešto što možda nije onako realno, i ja bih zaista voleo da uvek, kada se ovakva tema otvori, da imamo
pre svega mišljenje stav javnosti i stručne. Ne pojedinaca, ne gradonačelnika grada Bora ili bilo koga ko vodi grad, vodi direktora Zoološkog vrta ili neke druge strane. Da saslušamo veterinare, da saslušamo inspekcije, nadležne službe, pa onda da sudimo. Neprijatnosti je bilo raznih ličnih kamenika, direktor Zoološkog vrta kome se i pretilo, ali mislim da ne trebamo na taj način kao društvo da razmišljamo, ajmo sad gledamo činjenicu. Ponavljam, životinja je zdrava, to kažu stručnjaci, životinja je sada u takozvanoj rici i životinja trenutno ima sve uslove zdravstvene koje ukazuju da je sve kako treba. Stara jeste i to je činjenica, ali prosto šta da radim sa starom životinjom, treba pustimo da to funkcioniše kako treba. Gospodine Milikić, mnogo vam hvala što ste bili gost. Hvala vama na pozivu, bilo mi zadovoljstvo.